Dobar dan, poštovani gledalci. Ovde sam da vam ispričam jednu priču na koju sam upravo sad, iz neke moje unutrašnje potrebe, bio poguran da vam ispričam, jer su u principu radi o nekim slučajima koje sve nas na neki način direktno ili indirektno mogu pogoditi. Radi se o tome da poprimimo magijski uticaj i kako da ga prepoznamo i ka čemu on zapravo vodi. Ovo govorim kako bismo razumeli jako jednu složenu, kažemo, manipulaciju tamnih bića i jednostavno tamnih energije koje se sprovode na našim životima, što ne smemo dozvoliti. Svi se mi pitamo zašto smo doživjeli neke stvari u životu, nismo i zaslužili, zbog čega se to dešava i iako u većini slučajeva postoje odgovori da jednostavno to je tu da nas natera na promenu, da evoluiramo, da ima neki deo naše lične karme, nekih naših ličnih zasluga, postoji čak i slučajnosti u igri, znači ima tu hiljadu faktora, međutim, jedan od faktora koji se na ovom svetu najviše izdvaja jeste dejstvo tamnih energija, koji uopšte nema nikakvu kosmičku niti božansku opravdanost, jednostavno je zlo, apsolutno zlo. Isto, ja moram da vam napomenem da ja ne volim one priče gde se govori e, sve je zlo u nama, sve je to unutar nas, zlo ne postoji, trebamo ga tretirati sa ljubavlju i tako dalje. Mislim, okej, okay, imaju svetitelji koji to verovatno mogu, ja i verovatno većina vas to ne možemo. Iz moje perspektive, zlo je nešto što je stvoreno zbog određene kosmičke igre i šta sad, to ćemo neki drugi put da pričamo, ali ono je odvojeno od ljubavi. I koliko se meni čini, ta ljubav nešto baš puno i ne deluje na nju. Oni gaze pa gaze. Ono što se meni kroz moj život i observaciju pokazalo kao lek za to jeste delovanje protivnika. Da ne kažem borba. Ja lično ne znam na koji način se zlo drugačije može zaustaviti, nego, glupo što kažem, silom. Duhovnom silom, fizičkom silom, tehnologijom, svešću, znači na svaki mogući način. Inače ona pravi apsolutni haos u životima ljudi, uništava univerzum u korenu poretka i božanske zamisli. Zbog čega vam to govorim? Znači, imam slučaj sada jednog klijenta, koga sam evo upravo sad merio, i javio mi se zbog velikih, hajde da kažemo, obolenja, bolesti, zdravstvenih problema, generalno katastrofalno životno stanje na svakom aspektu života. I taj čovjek mi je delao onako dobro, čovjek koji je bio i u duhovnosti, i imao ispravan život, i jednostavno nigde nije, što se kaže, mrava zgrazio i desilo mu se šta mu se desilo. I sad logično je pitanje odakle njemu to, čime on to zaslužio. Da svaki aspekt života mu se sruši i da na kraju završi u velikim fizičkim tegobama. Naravno, koje lekari ne znaju rešiti, ne znaju čak ni detektovati. I kada sam ja naravno uzeo da radim tu energetsku kartu, da mu merim šta je dovelo do toga, očekivajući sada da pronađem, ne znam, neki organ obolo, ovo, ono, šta god, ja sam u suštini našao utice magija. Znači, ogromne količine magija i ogromnu količinu predačkog nekog nasleđa, znači teško predačko prokletstvo i ogromnu količinu karme koju je nasledio od predaka. Znači, predačku karmu koja je sad prebačena na njega. Ta predačka karma, koja se preko DNK manifestovala ka njemu, je privukla između ostalog da poprimi na ovaj novi način i magijsko dejstvo. To magijsko dejstvo je gledalo da će da izbije, izbilo je na bolest, gde god je našla put, gde god se vezala, gde god je progurala, ona je progurala i napravila uopšte neko zdravstveno teško stanje. Posle jednog određenog perioda, koji nije čak ni mala, ta magija uništila njegova energetska tela, jednostavno oduzela mu vitalnu energiju, taj čovjek više nije mogao da izvršava svoje dnevne obaveze, niti svoju božansku misiju, i desilo se da je poispadao iz svih svojih vremenskih linija tokova života. Kada sam umerio ispravnost njegovog životnog puta ka ispunjenju njegove životne misije, znači svi imamo neku životnu misiju, nešto trebamo da odradimo, ona je bila katastrofa, znači nula. On već nekoliko godina ne ispunjava to zbog čega se inkarnira. I šta će, do čega će to dovesti? Završće da će ponovi inkarnaciju. I mi se vraćamo na ono večitu,
večiti problem da ljudi ponavljaju inkarnacije ovde na planeti Zemlji iznova i iznova. I sad, ajde da se pitamo, kako bi Bog želo zapravo da mi iznova iznova ponavljamo našu životnu misiju, da je nikad ne završavamo, nepravedno, jednostavno, bez ikakvog razloga. Da li je to božanska ideja? Nije. Ono što mi radiestezijski vidimo, jeste da svako ima neki svoj optimum na kome treba da funkcioniše. Šta je po božanskoj viziji optimumu za čoveka? Verovali ili ne, kada smo merili koliko bi na planeti Zemlji bio optimum da ljudsko biće u ovakvim uslovima živi, pod uslovima da su takođe uslovi oko nas božanski usklađeni, dobili smo odgovor oko 300-400 godina. A optimum, znači, kada bi se rešili razne DNK blokade, loši zapisi u DNK, znači sve greške koje su inkodirane u naš DNK, po božanskoj volji, naš životni vek bi trebao biti 5000 godina. Znači, to je radiestezijski odgovor koji je dobijen. Šta nam on sugeriše? Sugeriše nam da smo mi u nekom totalnom disbalansu kreacije. Mi zapravo kroz duhovno samo težimo se vratimo tom balansu. Sugeriše nam da toliko zlo koje se dešava nije volja tvorca. Takođe nam sugeriše da njegova volja jeste da se vratimo u optimum. S obzirom da je božanska svest neograničena i generalno može da radi šta god hoće, kada bi božanska svest htela, verovatno bi nas vratila u to stanje. Iz nekog razloga ona to ne može ili ne želi. Razlog zašto božanska svest ne može i ne želi da ovakvim ljudima spasi život ili im pomogne ili celom kolektivu, jeste što ono očigledno ima neku potrebu ili sprovodi neki eksperiment da mi to uradimo. Na neki način tvorac se meša u kreaciju onako kako se i sami ljudi mešaju. Znači, onako kako mi delamo, ona kao da ulože još toliko. Pa ako čovek ulaže 10% svoje sposobnosti, volje, snage, toliko ulaži i božanska svest i onda se toliko čini, 20%. Ako ljudska svest čini jako malo čini i božanska svest. Ovo vam ja govorim iz moje observacije. Znači, to je moja duhovna observacija, da kada ja radim duhovni proces, tehniku i šta god, ja činim jedan deo posla, ostatak čini taj neki božanski mehanizam, božanska bića i tako dalje. Ako ja ne uradim duhovnu praksu ili na fizičkom nivou nešto ne učinim, niti će se nešto drugo desiti na fizičkom, niti duhovnom nivou da se približi meni. Znači, božanska svest je stavila neke određene principe univerzuma i ne meša se u njih. Dalje, veću dubinu toga možda bi mogao celu emisiju jednu da posvetim, ali hoću vam reći da toliko zlo koje postoji jeste posljedica slobodne volje nekih bića koji su rešili da ne poštuju božanske principe, da idu po svojoj slobodnoj volji, da rade šta im je god želja, itd. itd. I onda je to dovelo do maksimalnog udaljenja od neke božanske vizije. I na kraju tog spektra imamo nešto što je totalna nepravda, haos. A to je da neko napravi magiju i da dođe dobar čovek poput vas, mene, bilo koga, ovog čoveka, i da mu totalno uništi život. I ne jedan život, nego da ponavlja i sledeći život, i sledeći život, i sledeći život. Kada se to sprečava? Kada taj čovek, ili mi kao kolektiv, ne ojačamo dovoljno i možemo tome da se suprotstavimo duhovno, fizički, energetski, kako god znamo i umemo. Do tog momenta zlo će trajati i vladaće u totalnom haosu. Što je inače princip satanizma, oni kažu haosom do slobode. Oni zapravo kreiraju haos jer oni triumfuju u haosu jer su beskrupulozni, na njih ne postoji pravilo, red, moral, etika i onda uništavaju totalno sve kreaciju i druge ljude kako bi njima bili dobri. I onda kreacija kroz stotine i stotine hiljada godina dolazi u ovu situaciju gde jeste, a to je da neka bića kao što su ljudi, umesto da žive 5000 godina ili 300 godina, žive 40, 50, 60 godina i za to vreme se pate i to sve iznova i iznova. To se pre svega čini raznim negativnim energijama, u suštini magije u korenu toga, razne tipovi magije, negativnih energija kojih je desetine i desetine vrsta i podvrsta. Ono što mi znamo i nazivamo kao magija, to je samo jedna šira oblast, koja je opet samo jedna mala oblast u jednom širom spektru negativnih energija. Mi u Cvetu života imamo jednu knjigu koja će izaći
o negativnim bićima, svestima i energijama i kako se odbraniti od njih. Ona je u završnoj fazi, ove godine neka će biti izaći. Znači, to učimo tokom naših kurseva, kako da se brani, kako da se dela protiv toga, nešto toga tu imate i na ovom kanalu, naravno nešto osnovno. No, stvar je sledeća. Zbog čega ovo pričam? Zato što smo upravo izašli iz jednog perioda koji je trajao od 7. januara do 19. januara, koji se zove nekršteni dani. Ja snimam od 20. To su dani koji su izuzetno energetski jaki i opasni, uglavnom korišćeni od strane negativnih ljudi da šire svoju negativnost. U narodu su se govorili da se u tim noćima, pogotovo 19. nikako ne izlazi posle zalaska sunca na polje, jer postoji šansa da se pokupi negativna energija, da se ne ide na raskršća, slučajno nešto da se ne nagazi i ne pokupi. Znači, naše dede su i babe su znali to i govorili su da u to vreme ljudi posebno treba da se posvete molitvi, da odrade neke obrede zaštite i da ne idu nigde. Vi ste sami verovatno primetili da generalno ceo ovaj period praznika je jako loš energetski. Bude tu malo lepe atmosfere, ali često ljudi doživljavaju padove. To je zato što su ovi dani kosmički, ajde kažemo, pogodni za delovanje energija, uglavnom negativnih i pozitivnih, ali to uglavnom koriste negativni ljudi. Tanji se veze između astralnih svetova i ovog našeg. Drugim rečima, vibratorno se približavaju. Umesto da razlika, znači vibracije između astralnog i fizičkog sveta bude velika, oni se približavaju i ta hercaže ljudskog uma sa tim svetovima biva bliža i onda je ta, što kažu, opna između astralnog i fizičkog sveta tanka i lako negativne energije prolaze. Taj prolaz dodatno olakšavaju magijaši, čarobnjaci, okultisti, kabalisti koji rade obrade tako da otvaraju rupe. Znači, kao da naprave most između astralnog sveta i ovog našeg i onda tu ulaze razne negativne energije, bića i sve i svašta. Oni naravno ne znaju šta rade, ali niti ih zanima šta rade, oni samo rade po nalogu, uglavnom po nekim duševnim ugovorima da služe tam i ne znajući ni sami šta čine. I onda gomila negative ulazi i pogađa koga stigne. Uglavnom duhovne tragovce, ono što sam primetio u zadnjem periodu, jer kao da tamo ima neki zadatak u zadnjem periodu što smo i odavno nešto istražili još pre više meseci, da će naredni period biti jako težak za duhovne tragovce, ne sve, neke, jer tamo ima posebnu želju da ih oslabi za ovaj period koji tek dolazi, gde jednostavno duhovnici treba da budu jaki u svesti, u stabilnosti, tako da što više njih ometu životnim uticajima, to će njima kasnije biti lakši posao da odrade to što žele odraditi, a to je ono što se polako sve i dešava, vidjet ćemo i sami. Aj sad, te stvari mi ne volim uopšte da pričamo, ali nešto baš bit će truskavo. Suština je sledeća. Magija nema nikakvog božanskog poretka, znači to ne pripada u nijekakvoj božanskoj viziji niti ideji za bilo kakvu pravdu, smisao, izazov dat od stvoritelja, ništa. Znači to je nešto skroz van optimuma kreacije. I to kad uđe u vaš život, ono vas totalno raznese i izvuče vas sa vaših životnih puteva. Znači, nemojte misliti kao neka vam se dešavaju loše stvari, evo imam takve ljudi kažu, pa, ko zna zašto je to dobro, naučio sam, postao sam jači i tako dalje. Ne, to nema nikakve svrhe, to je čista manipulacija, uticaj tame, čiji je cilj da vas uništi. Čak i da postanete jači od toga, dobijete gomilu negativnih posljedica u vidu zapaljenih energetskih tela, bolesti, raskida sa ljudima, svađi i tako dalje, i to ne valja pa ne valja. I to vi posle peglate novih 3, 4, 5 godina i ok, postali ste jači, ali zapravo s jedne s druge strane ste zaprljeni, život ste vratili nekoliko koraka unazad i tako dalje i tako dalje. Nemojte tražiti smislenost gde nema. Prihvatite da ne valja. Nebitno ko je kriv, ne valja. Nemojte opravdavati da nešto ne valja, a to je magija negativne energije. To nije po volji tvorca. I mi moramo da radimo sve što znamo i možemo to da rasturimo. Magija kad uđe u čoveka, ona zapravo prodire energetska tela, tamo gde su najslabije, i kao to su kao piljevine, izgleda najčešće kao
opiljci metala koji ulaze u čakre, u meridijanu, energetske tokove, zapušuju šta god mogu da zapuše i obično obavijaju neke organe, neke energetske centre. I kada se ta, da kažemo, tekućina, ta metalna tekućina koju zovemo magija, obavija oko nekog organa, on ne dobija energetizaciju, ne revitalizuje se, ne prima vitalnu energiju i ćelije počinju da odumiru ili da ne rade kako treba. Signali energetski, a potom i fizički se ne šalju iz organa do organa i tu, kako vreme ide, ima sve više zastoja, zapučenja. Šta se sad sve tu može desiti, to je nebitno. Da li će nekome da ode novaj organ ili onaj organ ili ovako ili onako, to je sad već neka druga situacija gde smo najslabiji, gde možda imamo više nakupljenog stresa ili jednostavno slučajno. I to kada jedan energetski sistem izbaci iz balansa i drugi ulazi u disbalans. I onda mi vidimo da imamo sve manje energije, imamo sve više pritiska, sve manje volje, mogućnosti da se izborimo sa životnim okolnostima. Pogotovo ako ta energija obuzela više ljudi, onda se dešavaju svađe, razdori, nesloge. Ono što ja kažem, tamo da je bilo kakva nesloga, da dva čoveka ne mogu da komuniciraju, to je negativna energija. Nema greške. Nema nikakve greške ako vidite s nekim, ne možete da govorite, dolazite u svađe, razdore, ne možete barem da se u miru raziđete. Ne. Tu je tamna energija, tu je i neki entitet, i magijske energije. Znači, možete da tražite druge uzroke slobodno, ali u suštini, uglavnom je to tu. Znači, gde je nesloga, razdor, svađe, na globalu i na fizičkom nivou, to su demonske sile. Prosto, one ne žele ni jedan kap vitalne energije da ode negde da oni to ne pokupe. I naravno to pojačavaju. To stoji u vašem sistemu i to jako sporo izlazi. Mislim, te negativne energije, ajde ih zovemo kolektivno magije. I vrlo brzo, zbog oslabljene vitalne energije, raznih pritiska, nesloge i tako dalje, vi ne možete da izvršavate svoje životne obaveze. Vi ne možete da ustajete na posao, da radite, ne možete da, ne znam, uđete u porodično odnose, prijateljske, koji su vam neophodni za ispunjavanje vaše svrhe, radi života. I onda vam pada taj procenat ispunjenosti vaše životne, duhovne misije, vaše jednostavno generalno svrhe zbog čega ste ovde. I posljedica toga na duge staze jeste da ćete, nažalost, završiti život neuspešno i ponavit ćete tu inkarnaciju iznova i iznova i iznova i tako ćete se vratiti. Ono što sam ja primetio, da u ovom svetu u principu nema veze da ste dobri ili niste dobri. Bitno je da budete, jer mnogi ljudi su dobri, pa su, što ja kažem, baterije za Matrix. Mora da budete dobri i mora da budete jaki, sposobni, snažni, svesni. Znači, ako ste dobri, to je samo preduslov da vas jednostavno svetlosne sile primete. Ali, pored toga, mora da budete jaki, mudri, oprezni, da ste vredni, disciplinovani i sto drugih stvari, da biste kao dobar čovek imali uspeh u životu. Inače, bukvalno vas uhvati ili sila slučaja, ili drugi ljudi, vampiri, paraziti i tako dalje, i onda radite za njih. I tako kao cela civilizacija mi radimo za tame. I džabe što smo mi dobri. Znači, to mora da shvatimo da to više ne radi. Okreni drugi obraz, možda na neki način u duši da im oprostimo, ali na fizičkom nivou, mislim da to nije optimalno. I to je Isus Hrist rekao, donosim vam mač. Znači, ja sam tu da vam donese mač, da će otac udariti na sina, majka na ćerku i tako dalje. I tu ko je za višu silu, znači mora se bori kako zna i ume. Nije tu pitanje naš život, kao da mi neće da delujemo zbog mene. Što se mene tiče, koga briga. Ali kad su u pitanju drugi ljudi, naša okolina, pa i narod, mi mora da delamo. I tu svetlosni ratnik mora biti najjači, najsvesniji, najbolji i nezaustavljiv. Znači, nema tu povlačenja, jer vidite šta se dešava u svetu. I mi to mora da sprečimo. Nažalost, niko nas ne pita da li ćemo mi primiti magiju ili nećemo, to rekao sam, nije po Božjoj volji. Može se desiti kao što su naši stari znali, da odete ulicom, pokupite nešto što je neko bacio, što je neko, ne zna se ni sam šta je hteo da uradi.
Znači, napisao duševni ugovor sa entitetima i sad je provodnik tih negativnih energija. I vi ste to skupili silom prilika. Nema tu neke veće svrhe kao zašto se meni to dešava. Zato što si prošao tom ulicom, a pre tebe tu prošao neko koji je namerno ostavio neki svoj energetski ostatak sa nesvesnim ciljem tih bića koji kontrolišu da napakoste drugoj osobi. A naravno, tu su i razni magijaši, vračari i ostali koji to takođe nesvesno rade, ali opet ciljno. Znači, u svakom selu u Srbiji postoji barem jedna baba vračara. Znači, ima ih i po dve, tri. Znači, ja to pratim. Nema maltene selo gde se neka baba ne bavi nečim. Oni ne znaju šta rade. Oni nisu svesni, ali to je suština zla. Zlo deluje iz podsvesti i nesvesti, dobro deluje iz svesti, nadsvesti i nadduše. Znači, kada pričate s nekim lošim čovekom, on se ponaša nesvesno, on ne zna šta priča, ne razume vaše gestove, pokazuje znake antirazuma, tako i tamo. Oni deluju pod programima. Šta je program? On tako utiče na njih i oni tako deluju. I njima program kaže, ti baci magiju, ti uradi ovo, ti uradi ono, on to ne preispituje. On će imati neko glupo, suludo objašnjenje i on će uraditi šta mu god to suludo objašnjenje kaže. Baci peri magiju, napravi zamotuljak, uradi neki negativni priziv, šta god, šta god. I on će to pustiti ovaj svet zbog nekog svog suludog objašnjenja. E sad, pošto smo mi bića koji deluju iz svesti, a oni iz nesvesti, mi moramo budemo svesni njihove nesvesti i da ih sačuvamo od toga. To, nažalost, ne može da im kažemo lepo, jer kažem, oni ne primaju nikakav svesni govor, niti će razumeti ovo što pričam, svejedno će nastaviti po svome. Šta nam ostaje? Ostaje da budemo ratnici svetla, da delamo i da se borimo. Postoji mnogo načina na koje možemo da se borimo, ja ću ispričati neke učim i tako dalje. Svako može na svom nivou da uradi po nešto od toga. Jer, kažem, tama je takva, ona je destruktivna, zlo je teran, nema svesti, znači nema razuma i mi ne možemo sad s njima lepo, ne možemo im šajamo ljubav, oni će nas pregaziti. Či mora da se borimo na mudri način, što najbolje možemo. Inače, oni nas na bilo koji način uvalu njihove energije, te energije nas bukvalno za par meseci raščupaju, izvuku nas sa životnih puteva, rasteraju ljude oko nas, unesu nam nemir, svađe i kraj. Znači, dovoljno je par meseci da smo po nekom teškom energijom i mi teško nama, znači, posle se teško čovjek vadi. Znate kako je u svetlu čovjek mora godinama da radi na sebi da bi i ole bio na dobrom putu i očas s posla siđa. Nepravedno je, ali je tako. S obzirom da se svi svašta dešavalo, znači ovih nedelja, jer magijaši koriste te praznike, moram da vidim i šta da radimo protiv toga. Magijaši, kažem, ne znaju šta rade, ne čine to zbog toga što oni imaju bilo kakav razum ili veće znanje, bukvalno su pod duševnim ugorima, posjednuti tamnim silama, povezani na tamne egregore i oni deluju iz njih. I šta rade? Rade. Znači, rade rituale. Imamo u Americi zvanično 2 miliona članova masonskih loža, od toga bar par stotina hiljada koji tako idu na te obrade. Jevreji imaju par stotina hiljada onih hasida, znači ortodoksnih jevreja koji takođe rade sve i svašta. Naravno, dobar deo njih je svetlosni, ima i jevreji dobre sveštenike, dobre duhovnike, to se i pokazalo ovim vremenima koji su stupili protiv tih nekih manipulacija, da kažemo tako, koje sprovodi, nije ni bitno, taj neki tamni deo. Ali šta hoću da vam kažem? Postoji mnogo tih ljudi koji rade loše stvari. U Srbiji otprilike, da vam kažem, po nekim merenjima i procenama, znači od 2 do 6 hiljada, znači vračara, znači koje rade, znači različite stepeni snage. Sad sve zavisi šta uzijemo to, neki koje stalno to rade, neki to povremeno nešto zbrčkaju. Rekao vam da u svakom selu ima minimum jedna, pa ih ima i do dve. Plus su tu gradovi i danas je sve više i više naivnih duhovnika koji rade neke duhovne prakse koje su u suštini povezivanje na negativne svetove, tako da se taj broj sve više i više povećava. Znači, umesto da se svanje sve više. Tako, a svetlosnih ljudi koji rade nešto svetlosno dobro da čiste, pročišćavaju, uzdižu, pa nema par hiljada. Da su akti, da aktivno to rade. Govore na područje Srbije, a i šire slična situacija.
Tako da smo u manjini i mi moramo da budemo jači, moramo da budemo svesni i inače teško nam. Ovi dani su znači doneli dosta negativnih uticaja, nisu i svi primili, neki ljudi jesu, neki nisu, neki su oslobodili. Šta da prvo da prepoznamo kako ako jesmo? Znači, primanje negativnog magijskog uticaja se obično osjeća na fizičkom nivou. To je često pritisak u čakrama, najčešće grudi, na srce ide s pritisak, bol, teško se diše, onda to prati nervoza. Možda bude istezanje u grlu, potiljak, solar ili dole stomak ili čak genitalija. Znači, ide na prostor čakre, tu ulaze, tu su energetska račvanja, odatle ide veliki broj tih meridijana i kad to začepe, onda najveći deo tela one sposobe i tu čine najveću štetu. Znači, oni gde god da uđu, uđu kroz polje kada nam je polje oslabljeno i ulaze u čakru. Tu obuhvate i vezuju čvorove i svašta nešto. Magija je specifična po tome što od drugih negativnih energija, što uvek ide u kombinaciju sa entitetima. Ona uvek izlazi iz tamnih svetova, iz astrala i to je kao neki njihov produkt. Magijsku energiju na tamnim astralima oni seju kao pšenicu, bukvalno imaju polja neka, koja su, zamislite, kao pšenica. I imaju neke kotače i to teraju i to mi je bukvalno proizvod. Znači, mi ovde radimo pšenicu, oni dole rade magiju. I onda oni to energetski kroz kanale šalju ka našem svetu. Znači, vi kada primite magiju, vi ste primili jednu cevku koja ide do vas najčešće na neki nivo čakre i upumpava vam se. To naravno primite ili nekim negativnim predmetom koje primite, nagazite, možda čak dođete samo u energetsko polje nekog lošeg prostora. A možete i sami da se nakačite, znači radom na negativnih duhovnih tehnika, verovanjem lošim ljudima, odnosima fizičkim sa lošim ljudima, energetskim vampirima. Nekad može da bude prisustvom u nekim lošim organizacijama, grupama i tako dalje. Znači, ima puno toga što može da vam naškodi. I naravno, nije to toliko često. Nije to često. Samo mora da budete obazrivi s kim ulazite u odnose, šta primate, prihvatite i tako dalje. Znači, nije to toliko rasprostranjeno, ali dešava se. I kada se to desi, znači vi primite cevku i ono vam šiba. Sad sve zavisi koliko vam je polje jako. Ako vam je energetsko polje jako, to neće proći puno, vrlo malo će proći. Međutim, svi imamo teške dane, imamo svađe, imamo nesporazume itd. itd. energetske padove i u tim momentima, ako se to nakači, nama je polje oslobljeno, ono uđe. Najčešće ulazi tako što dugi neki vremenski period živimo sa energetskim vampirima ili duži vremenski period sledimo nešto što je loše. Znači, najčešće nije tako baš odjednom, može biti, ali ima češće kada su ljudi dugo u nekom lošem okruženju, sa lošim ljudima, duže imaju neki negativni predmet, ili ako im je neko direktno uradio magiju, to je na njihovu majicu, na beleg, na sliku, uradio ritual. Znači, to je, i onda taj ritual stoji, on zrači konstantno, znači, povezan je taj neki tamni predmet na vašu sliku, majicu ili šta god, i onda se ta energija upija i malo po malo vas bombarduje i čeka svoj trenutak da vi ne primite to. Znači, ja lično osetim tu energiju, znači kao pritisak, nervozu, crpljenje energije na što nisam svoj, malo mi se kao muti vid. Znači, osjećam oticanje energije i imam kao neki osjećaj neprijatnosti. I to se gomila meni, recimo, pošto imam jaku auru, potrebno je sati i sate da se to probije i onda obično to očistim. Znači, evo imate tu jednu molitvu na kanalu za čišćenje negativnih energija, to radim dosta složenije. Ja to brzo očistim, nije meni to problem. Jer imam i dug period da primetim da to dolazi ka meni. A ljudi obično to ne znaju, onda to prolazi dane, dane i onda se primi i postaje veći problem. Znači, magija možda se oseti najčešće kao pritisak u srcu, ali i drugim delovima kao stezanje, pritisak, gušenje, onda oticanje energije, nervoza neka blaga, možda budu jače nekontrolisane emocije i gomila negativnih sinhroniciteta koje to prati. Kao svađe u porodici, nesreće, nezgode koje se ponavljaju i naravno vi možete da vidite da li je to slučajnost ili nije time što ako se desi neka loša situacija vi ćete baš burno reagovati, imate da se tresete od nervoze. To su neki znaci magijskih uticaja, ima ih još, to je najčešće.
I šta radim u takvim situacijama? Znači, pod broj 1, znači, pošto ovde ima dosta ljudi koji nisu u nekoj ozbiljnoj duhovnoj praksi, jer prvo da znate, magiju ne može da skida svako, treba vam određena duhovna snaga da se povuče. Najkomplikovanije magije mora da čisti čovek koji je baš obučen u to, znači mora neko da vas nauči, mora da imate i praksu, znači to je ozbiljna stvar, ozbiljna. Mi u svetu životu to učimo na visokim, znači posle 8-9 meseci obuke i rada, da čovjek može u potpunosti da čisti bilo koji magijski uticaj i to sve, ako je neki jak, i to ne može lako, znači to je velika muka. Tako da, šta vi možete raditi da bude efikasno? To je podbrojan da idete u prirodu, znači kontakt sa elementima. Ide se u prirodu, najbolje je bos, po šumi, po zemlji i nogi u reku. Uz nameru i molitvu stvoritelju očistim od svih magija, nečistoća, negativnih energija, nakačenja, tu možda ispričate sve o tame, preko tame, sve o tamnih bića, svega onoga što nije po tvojoj volji, sve što sebi ima vibraciju, energiju, straha, neusklađenosti, patnje, sve što nije za moje najbolje, najviše nije dobro, povuci i pročisti, či povuci u zemlju, povedi u svetlost, neutrališi. Ima to da neke od tehnika, pa to prostudirajte, ima to da na kanalu, ko želi više da uči, možda vam se javi za obuke, kao što rekao, ko nije pri novcu ne mora da plati, nije nešto skupo. Ovo svakako deluje, znači idete u prirodu i češće, što češće. Ljudi koji imaju depresiju ili baš teška energetska stanja mogu se iscjeljivati prirodom tako što idu jedan put do dva put nedeljno u veću prirodu. Znači, najteža depresivna stanja se isceljuju 6 meseci, 2 do 3 puta nedeljno odlastima u prirodu, šetnju, povezivanje sa elementima. Znači, vetar da vas duva, sunce da ide na vas, voda da gazite po vodi, da ležite na zemlji i slično. Najbolje uz nameru, uz neki, što se kaže, mini obred. Znači, spiranje, vizualizacijom, svetlo da vas spira, srebrna svetlost, kupanje u srebrnoj ili zlatnoj boji, isto vizualizacija. Onda da jednostavno date molitvu stvoritelju svega što jeste, kako hodam ovim brdima, ovim putem, tako nek odlazi sa mene sve nečistoće magije, kažete rečima sve što je po tvojoj volji. Kada idete u reku, nek spere sve nečistoće sa mene ova voda. Naravno, to je u nekim najgorim slučajima meseci i meseci, obično je dovoljno i par meseci takvog tretmana da se očistite. Čisto da znate, podzemni rečni vodotokovi, ne svi, ali neki imaju jako energetsko dejstvo, neke čiste podzemne reke. I vi kad prolazite peške preko prirode, vi prolazite i preko podzemnih vočnih rečnih vodotokova i one ne dozvoljavaju te energije da prođu. Očistite se. Nažalost, nekada taj neki entitet koji je spao sačeka u povratku, to je sad već druga stvar. Jedan od stvari koje možete da uradite je tako da ste u prirodi, založite vatru drvetom. Ja bih lično stavio so oko, znači posuo so oko i ubacio svoju čarapu ili majicu da sagori uz molitvu Bogu, znači imate gomilu nekih molitva koje sam dao, možete i da zapišete, znači možete i svojim rečima da se pročistite, znači molitva je tu da formirate nameru i da to sagori. To mora češće se raditi. Najveći nivo čišćenja jeste molitvenim radom, može i mentalnom projekcijom, ali to baš mora da budu jaki ljudi koji znaju šta rade i imaju složene molitvene te principe, znači isto nije za svakog. Mi to učimo, to se sve može naučiti, ali nije nešto što ćete steći, čak i da vas neko nauči duhovnu snagu, da to možete da radite od jedan put ili čak iz 2-3 puta, pogotovo ako je teže. Znači, vi koji slušate ovo, u većini slučajeva možete, ako imate takav negativni uticaj, da radite sa ovog kanala, to je već dato, imate stvoriti da sveobuhvatna molitva, molitva za čišćenje negativnih energija, molitva za čišćenje magije, ima čišćenje aure. To su 4 molitve koje rade čišćenje. Najbolje vam je magija za magijska dejstva, za negativne energije, entitete, imate tu molitvu i to stvarno lepo radi. Mislim, kogod mi se javio da ga merim ili nešto, radi ove molitve, uglavnom je sebe očistio na nivou barem tih osnovnih energetskih parametara. Znači, da nema neke govno u svojoj auri, da mu aure malo, da mu obnovljena, uglavnom čitava. Znači, ja ne znam ko je radio te tehnike ili nije. Svaki put kada neko ima bolje energetske parametre, manje fragmenta duše, čistiju auru, manje entiteta i takvih nekih stvari u polju, ja tačno znam da je radio ove procese. Znači, da je radio preko kanala. Tako da, to stvarno deluje, mislim, nije vam ni potrebno
ako niste baš želi da ne znam šta naučite malo više, niti da učite ne znam šta drugo to radi. Naravno, u jednom momentu kad budete želite više, tu su obuke, naši sistemi rada. Dalje, kada ste pod takvim uticajem, znači kupanje solju, će odete isto pustite tuš, ne mora da bude baš vela voda, može da bude malo blaža, so i so, čistite se, znači posolite se celi, trljajte, trljajte namer i isto možete da radite vizualizaciju srebrne svetlosti dok ste pod tušem i date neku molitvu. Lavor, uzmete lavor, sipate sirće, sipate vodu i so, utopite noge i gledajte film jedno 20-30 minuta. Imate ono što stalno pričam, so voda, sirće u sobi takođe čisti. Te ovde sam dao neke osnovne stvari, ništa više van toga nije potrebno. Znači imate ovde molitve, vođene procese, imate metod idete u prirodu, imate da idete energetske tačke, znači pogotovo vam je za čišćenje dobar, znači rtanj, možete u svetrištu podnožju rtnja, imate, znate, i Sofijane one izvore, Sofijane krugove, imate, znači oni su takođe dobri za čišćenje negativnih energija, imate u Bosni, znači bosanske piramide na vrhu su jako dobre za čišćenje negativnih energija, a mogu da čiste i onaj kameni krug u parku Ravne. Aktivirajte ih sa molitvama, imate, recimo, neke osnovne molitve za aktiviranje energetskih tačaka koje sam dao u klipu Mesta moći. Imate dokument, znači klip je Mesta moći, imate u klipu, u komentaru link na moj Akademija Edu profil, tu sam dao imate tu i neke molitve, a imate i dokument o mestima moći nekim osnovnim, znači u Srbiji i Bosni, pre svega sam radio za piramide u Bosni i Rtanj, i tu imate molitve kako da aktivirate neke od tih krugova. Uvek možete da imate mačku, mačka ovako pokupi energiju, malo je protrljate i onda je pustite napolje, ali mora da bude ove mačke koje idu napolje da bi to ispraznile. Čisto da znate, generalno sve životinje skupljaju negativnu energiju i dobre su za to. Tako da, ako imate tih problema, evo vam je najbolji čistač i ovako malo se ona tu grli s vama, mazi, potom pokupi to, ode napolje i isprazni. Naravno, nekad nije dovoljno jedna mačka, nekad kad je neko u težim životnim situacijama, treba i više mačke da mu pomogne. Mislim, ovo je magijama pričam već stoti put, mislim, imao bi da pričam još 100 puta na tu temu, ovo su samo osnovne informacije, čitava jedna knjiga može na tu temu. Ali eto, hteo sam vam da vam kažem, znači suština je bila da kad imate takve uticaje, nemojte da ih trpite, morate da radite, da to skidate, zato što može život da vam uništi. I ne jedan život, nego više života. Znači, kada magija obita u telu duže vremena, kreiraju se razne blokade, kreiraju se bolesti, kreiraju se svađe, razdori, jednostavno tu ništa nije kako treba i što duže traje, što će manje biti. Nema šta da čekate, nema šta da se suzdržavate, znači radite šta znate i umete kako biste to skinuli da se osjećate dobro. Nemojte da trpite da imate loše osjećanje, dao sam na ovom kanalu, ako imate teške emocije, radite onaj PIP proces. Znači ako imate teške energetske padove, negativnosti, one četiri molitve na četiri vođene procesa koje sam rekao, znači čišćenje negativne energije, čišćenje magijske energije, čišćenje aure i stvoriti sveobuhvatna molitva. Možete da ih radite i 4 dnevno, ali to je već previše. Dve dnevno, 3 dnevno je sasvim dovoljno, 3 puta da radite vođeno. Ili jednom vođeno, jednom dnevno, ili neka bude barem 2 put nedeljno, ako ste relativno okej. Okay. Ako niste, uradite i 2-3 dnevno. I tako par dana proći će. Jer će sve što više radite, bit će vam jača duhovna snaga. Za mene sada ne treba više od 5 minuta sebe da očistim, znači kakav god je uticaj, jer to što imam snagu, imam i znanje. Ja ne moram ni da radim više ni vođeno ništa, naravno za druge malo drugačije, ali vremenom ćete sve više i više osetiti da vaši procesi imaju sve više i više snage, zato treba da se radi malo više, ne može odjedan put. Sad ćete kao radite vođenu meditaciju ili molitvu i odjedan put ćete se skinete od lošeg uticaja, ne može. Ali zato ako dobijete loš uticaj, znači radite ujutro, radite uveče, sutra ujutro, uveče, znači 2-3 puta dnevno i za 2-3 dana prolazi. Čak ako je nešto baš mnogo teško, nema veze, nedelju dana u maksimalnom slučaju. Naravno ima ljudi koji žive loše, teške životne situacije i okolnosti 5-6 godine. To je već sad zahteva ozbiljnu duhovnu praksu. Tako da, ali sve to se skida, znači
nema slučaja da se to ne skida, da ne prolazite uticaj samo ako čovjek dovoljno dugo radi. Logično, ako ste u problemu 10 godina, pa ne može preko noći, imate godinu dana da radite na sebi minimum. Eto, Gospod Bog sa nama i nama, pozdrav, ostanite mi dobro.